Pozdrav drugari, Vladimir ovde, dobrodošli u jednu od posljednjih Doom epizoda. Ja mislim da ću je nazvati Sad ćeš Doomreš. Malo se zezam naravno, mislim tako će se stvarno zvati, ali je sam naslov za jebancija. I kao što ste vidjeli u prethodnoj epizodi, onaj cyber demon me je uništio nekoliko puta. Mnogo više puta nego što sam ja to prikazao. Ja sam tu zagino jedno 15-ak puta otprilike. Nisam 100% siguran jer ja sam tu i prethodnu, znači epizodu pre te snimao zajedno. I ni u prethodnoj, a ni u toj nisam znao kako da izvučem onaj big fucking gun. Ali sada znam, znači ako stisnem R1 i kocku dobijam testeru, ako stisnem R1 i trougao dobijam the big fucking gun. Malo sam se zapucao, izvinjavam se. Ništa, ajde da vidimo. Ja mislim da ću zaginuti još jedno 10-ak puta, pa možda nešto uspem da izmontiram od ovoga. No! Kako sam ga promašio, ne mogu da verujem. Čoveče, ubi me. Okej. Ajde, probamo opet. Ako ćemo iskreno, nisam ja bio toliko ni loš sada, a nisam igrao jedno dve nedelje. Čekaj da pokupim još jednu ovu, da imam za kasnije. Oh shit, spalio je 4 komada na mene, ne mogu da verujem. Ok, drugari, idemo Lazarus Labs. Mislim da imam neku taktiku, nisam 100% siguran kako ću ovo rešiti. Nešto mi se desi sa ovim rekorderom. Krenem da snimam i posle 2 minuta se isključi, prekine se, ono izgubi se slika i da li on sad pokazuje neke probleme, da li će opet morati da flashujem firmware na njemu. Ali evo sad se baš bilo prekinulo usred borbe i nisam mogu ništa da kontrolišem, tako da sam naravno opet zagino, jel? Morat ću da reklamiram ovaj uređaj, definitivno. Ok, drugari, da li će ovo biti ta dobitna kombinacija? Sad ćemo vidjeti, moram biti malo više taktiku neku da koristim. Jer on se sad pomera ovdje. Thank you.
Uvatim ja ovo jedno bre. Oh yeah baby, oh yeah. Da li će sad biti nešto od ovoga? Još jako malo je ostalo, ja se nadam da ću uspjeti nešto da uradim. Da li je to to? Ne mogu da verujem. Jao, uspeo sam. To džavole, džavolčiću. Pa ovo je nemoguće, ljudi moji. Znači, ja sam se plašio da nastavim da igram ovu igru. Shoot it until it dies. Ok. O, jebem ti život, vraćamo se na Mars izgleda. Ovo je izgleda portal nazad. Sad ćemo da vidimo. Titan's Realm, ne znam šta bi ovo moglo biti, ali nekako mi govori kao da tek počinje neki seks ovde. Reclaim the Crucible. Sad u uvodnoj animaciji koju sam gledao, ovaj Crucible je kao spomenut kao nešto što može da zaustavi ovaj, kako li se zove ovog, portal, da. I da spreči dalju pojavu ovih demona na Marsu i da ne napadnu zemlju i tako dalje. Ajde da stisnemo ovo, da imamo šta će onaj devil da nam kaže. Cool. Baš me zanima kako su napravili taj voice u Audacity-u možda. Čovječe, ovi su zajebani. Okej, prvo njih da sredimo, onda idemo na sve ostalo. Vidimo, imamo malo municije ovde. Za shotgun imamo ovog zelenbača. Da li ima nešto sakriveno ovde? Nema. Čudna muzika. Zajebano. Šta još dole imamo? Malo municije neke. Ok, nisam ništa pokupio što mi je trebalo. Ajmo rocket launcher da imamo šta on nama nudi u ovoj narednoj sekciji. Inače, ovo jako lepo izgleda, dopada mi se, malo je sablasno, ali jebi ga. A jebote život, ali će me ubiti još.
Šta je ovo, bok te? Možda nisam trebao to da uradim. Nešto sam svakako otvorio negde. Možda ovaj prolaz ovde. Wow, čekaj, ovo je nečije srce ovde. Zanimljivo. Evo ga, jedan robot, onaj za nadogradnju. Ajmo mi dole. Čekaj malo. Oh shit. Ne, aj prvo da vidim ja dole šta se nalazi u onoj rupi što sam je otvorio. A, okej. Imamo jedan token. Ništa, idemo u fight ovde, samo da uzem neku bolju pucu, da imamo šta ćemo uzeti. Ajde ovo. Uh-oh! Oh, what the fuck? E, gori kill, to mi treba. Low ammo, nemoj me zezati. Ajde ovaj super shotgun malo. Oh shit! Pa ne dvojica, jebem ti. Dobro, gde sad idem? Aha, ovde na ovu stranu. Kako ću proći ovde, nije mi jasno. Okej, ovde se kao nešto otvorilo što je bilo zatvoreno. Tako da možda nađem još neki takav tajni prolaz na ovoj strani. Ej, vidi ovo, nemoj me zezati. Ovo nisam ni primetio. Dakle, ovo mi je sad otvorilo tamo prolaz izgleda. Uh-oh! Oh, shit! Dobro. A, okej, okej. Uspeo sam. Koga mi će sad biti seksa? Čovječe, ovaj se ne da jebote, ne možeš ga ubiti. Okej, oh shit! Dobro. E to, matori, to! S tobom smo završili. Može, može. Ajmo jedan quad. Ne, ovo je haste, okej. Može i haste. Što da ne. Oh shit, gde sam pao? Dobro. Ali očekujem da će se sad još gori pojaviti. Mislim, ne znam šta bi moglo. Muzika se pojačava. Čujem ga.
Dobro. Idemo. Oh, Pinkija. Pinki. Odi, Pinki. Odi, ko čika zubara. Čoveče. Jesam li uspeo? Jesam, izgleda. Okej, šta bi ovo moglo biti sada? O, ovo je neki portal, dobro. Pitanje je da li ja hoću tu da budem. A, ovo je još gore od onog prethodnog. Dobro. To sam i pretpostavljao. Okej, šta bi ovo moglo biti, već sam zaboravio. A ovo je quad damage, dobro. Oh shit. Juicing it up. Dobro. Malo da pokupimo municije. Trebat će mi za sačmaru, definitivno. Ej, jebem ti. Ne može multitasking da odradi kako treba. Gde ovaj imp... A, tu si, okej. Uh-oh. Oh shit, gdje sam ugazio ja to? Dobro. Šta se ovdje dole krije? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Dobro. Šta me sad čeka? Sigurno neće biti... O, ne! Nemoguće. Samo ti ne. Majku ti tvoju. Au. Au. Gotov sam. Oh. Ok, ovo sam očekivao definitivno. Yeah. Evo ga. Što si mi ti sad došao kad nemam više quad damage-a, ne mogu da verujem. Okej,
Dobro. Ko poručeno. Oh shit. Oh yeah baby. To. Šta što mi potroši svu ovu municiju. To jest gorivo svo za... za ovu testeru. Dobro, moram bežati, moram bežati. Dobro. Ti si gotov isto. Jedan po jedan. Jesam ga sredio, je... O, ne! Samo ti ne, majku ti tvoju. O, da li sam uspeo? Wow, okej. Cool, cool. Sad će još jedan da se pojavi, ono, pa naravno, da. Tako to inače ide. Okej, wow, nemoguće, uspeo sam sve da ih sredim. Okej, idemo dalje. Oh shit, nemoj me zezati. Čekaj, koja mi je puška precizna da skinem ove ludake? Ove lude glave. Šta je ovo, bok te mazo? A, auto map, on tako izgleda u paklu. Dobro. Oh shit. Dobro, možda nisam trebao to sad ovako da uništim. Sad ćemo vidjeti. Ovdje me definitivno čeka neko sranje. Već vidim. Žuta glava, dobro. Uh-oh. Ovo nije dobro. Da li da idem dole, a? Ne smijem da stanem na ovo zeleno, definitivno. Wow, baš su se potrudili, majku jebem. Realno, ovo mi ne oduzima jako puno health-a, ali sve jedno je gadno. Dobro, nešto sam otvorio sad.
malo overkilla, što da ne. Oh shit. Dobro. Sad iz druge strane takav jedan, verovatno. Naravno. Ej, ovo mi treba. Cool. Okej, ali gdje ja sad treba da idem, pobogu? Kako ja da izađem odavde, to mi nije jasno. Ovdje piše da su mi vrata otvorena, ako bajavi. A jesu, okej. Okej, okej. Majku ti tvoju. Dobro, ovo je, o ne, nije valjda. Gdje, nemoj zajebavati. Wow, okej, ovo je cool. Znači, borimo se u kiselini, jebote živ. Ovo je stvarno bolesna igra, šta da vam kažem. Šta se to meni sad tu otvorilo, ja ne znam. Ovo nije. Aha, ovaj prolaz dole, okej. Dobro. Još uvijek imamo ove zelene zaštite, dosta. Sad će ovi da se pojave ovdje. Pa će onda još dvojica da se pojave, što je vrlo lepo od njih. Nego gdje je ovaj drugi nestao? Dobro. I to smo uspjeli, imam žutu lobanju, mogu ići dalje. I to će biti to, drugari, što se tiče ove epizode. Sad ćeš dumreš. Nadam se da je onaj dumro, totalno. Oh shit, ne! Oh boy. Ništa, drugari, ovdje ja upakao. To jest, već sam upakao, ali... Vidimo se u nastavku, pozdrav svima.